Početak godine je dobar izgovor za to da pogledamo unapred i postavimo pitanje čime će nas iznenaditi 2016. godina. 2016. godina bit će godina u kojoj će se nastaviti procesi iz prethodnih nekoliko godina. Verujem da iznenađenja ne mogu da budu lepa. Nas nekako, čini mi se, uvek iznenađuje obaveza da poštujemo pravna pravila. Ja prosto ne znam da li će naši političari, zvaničnici, međunarodna zajednica prespavati sad ovaj januar i provesti na skijanju. Ništa ne može da bude tako veliko osim nečega što je katastrofično tipa nuklearnog rata. Najbolje navići se i ići u susret jednom životnom, individualnom, ali i državnom modelu. Gde ćemo mi? Kuda idemo? Tako da, ne znam, to je zanimljivo pitanje kuda ćemo mi. Dokument. Utorak, 22:40. Prvi program RTV-a.